Rekao da se namerno trtiš, samo to rekao. Da se namerno trtiš. A ti? Ja sam rekao, da li. Ima bre grašak, cijel ko nam nekako ne zove. Ja rekao, ne zgadila. Ale ne. Pojao je sve. Ja sam druga. Mina, ja sam druga. Ja sam četvrti. Ja sam peta. Četvrti ja. Ajo, uvek ista priča, znači ja stalno nego puštam, ne zanima me, ja sam četvrti, to je kraj. Znači ja sam četvrti, kupam se i to je to, nema ni na dva minuta ni niko, znači ja svaki put puštam, iskuiram i pustim. Znači ja sam četvrti, posle mine i to je to, posle Paula je posle pet. Hajde Cvile. Sorry, morao sam da završim ovo. Sve okej sam. Ko se nisi dala, ko je pravila? Šta je ovo? Ne more, pa sad ću ja da uđem umjesto tebe, na tvoje mjesto ću ući ja. Jasno. Ne može uđeš. Mogu, vidjet ćeš, mogu, ajde pomeri se. Pomeri se. E to štipanje kod Janjuša, vidi. Ajde pomeri se, ajde pomeri se, ajde čik me takni, vidjet ću da ću ući umjesto tebe, ajde. Kurvo jedna. Vidiš da mogu umjesto tebe, tako? Ajde, ajde, ajde takni me, kurvetino jedna lopovu.